S obzirom na svu svoju moć i utjecaj, Perikle nije vladao ovim gradom. Atinom je vladala demokratija. Ovo je zborno mesto zvano Pnix, dom atinske demokratije. To je bio sistem s kog se svaki Atinjanin mogao izjasniti o politici svog grada. Ovdje je Perikle morao da stane pred svoje sugrađane i zadobije pravo na vođstvo. Ako krenemo u rat, kao što mislim da moramo, budite uvereni da nećemo ustuknuti, jer najveća opasnost donosi najveću pobedu. Zato je čovjek morao da ima moćan i jak glas i da bude ta tribina podignuta jako visoko da bi što više ljudi čuli. Obratite pažnju u tom njegovom govoru, on ističe sve prednosti i nedostatke države kojom vlada i sve prednosti dobre strane i loše strane naroda. Dakle, imamo ustav koji ne oponaša zakone susjeda, već što više rađa smo mi sami uzor za neke druge, nego što bismo se u rješenja ostalih ugledali naroda. Pa iako je nazvan pučka vladavina, pošto se ne oslanja na nekolicinu već na mnoštvo, opet u osobnim su razmiricama pred zakonom svi jednaki, dok se u javnom životu svatko poštuje kako je u čemu na dobru glasu, ne po pripadnosti jačoj državnoj stranci, nego po vrsnoći na svakom koraku. Znači, svi imaju prava, ali je bitno da govori i da se pita onaj koji je stručan i koji zna, a ne samo zato što ima moć i bogatstvo. Niti je pak zbog siromaštva itko u općem napredovanju zakočen neznanim ugledom, samo ako šta dobra može državi učiniti pritom. A mi slobodno upravljamo državnom zajednicom i, što se međusobnog birstovanja i svakodnevnog suobraćanja tiče, ne ljutimo se na bližnjega, ako šta radi po svome veselju. Niti pritom znakove natmurenosti pokazujemo, koji do duše ne škode, ali ipak oko vređaju. Pa iako smo slobodni i nenasilni u ličnim odnosima, državnih zakona najviše iz strahopoštovanja ne prestupamo, niti u neposlušnosti prema službenim glavarima i zakonima svoj vijek obitavamo. A prije svega prema onim zakonima koji su na korist onih izdanih, kojima se nepravda čine i koji su premda nepisani, krivcu općenito priznatu sramotu donose time. Čovek po imenu Sokrat. Da ste građanin Atine, prvo što biste ugledali, bio bi jedan neverovatno ružan čovjek. Glava mu je bila prevelika, oči odviše krupne, a nos sasvim neprikladnog oblika. Sokratov izgled narušava svako pravilo o klasičnoj estetici Greka, kao o ideji proporcija i mere. Sokrat je bosonog hoda u ulicama Atine obučen samo u prljavu odoru. Nije mario za svoj izgled niti za bilo koje drugo pravilo lepog ponašanja. Sokrata je zanimao samo um. Nezgrapna figura postaće lider jedne revolucije, revolucije u razmišljanju, koja je prikupljala snagu u celom grčkom svetu. Sokrat je donao veliku promjenu. On tako reći okreće leđa svetu prirode. Njega zanima pojedinac. Tako postajete objekat proučavanja i brige. Sokrat je provodio dane u razgovorima, šetajući ulicama Atine i raspravljajući sa svakim koga bi sreo. Sokrat je proveo život dovodeći u pitanje pretpostavke koje su njegovi sugrađani imali o svom životu, dobru i zlu, pravdi i nepravdi. Najviše je voleo da izvrgne ruglu aktuelne norme i obrasce. Jedan od Sokratovih sledbenika je zapisao kako je jednom prilikom po završetku neke pijanke Sokrat jednog svog gosta ubedio kako je on zapravo lepši od njega. Moje oči su sigurno lepše jer su buljave i iz toga bolje vidim.
Stoga je i moj nos mnogo lepši, jer su moje nozdrave raširenije, pa mogu da sažmem više mirisa. Ovo je tipičan Sokrat. Koristi razum i logiku kako bi iznova otkrivao svet. Sokrat kaže kako svaku odluku morate doneti na osnovu vašeg shvatanja šta je dobro, a šta nije, šta je pravilno, a šta pogrešno. Za Sokrata je ova sloboda razmišljanja bila nešto najvažnije, čak i ako kvari smisao lepote jednog nosa. Sokrat dolazi u sukob sa celom atinskom državom. On radi ono što smatra da je ispravno. On veruje da su život koji je izabrao i ovaj način razmišljanja najbolji. Kao što kaže u svom govoru, neistražen život nije vredan življenja. Ko će bolje proći, onaj ko je ljubav dao ili onaj ko ljubav očekuje? Ljubav koja je dao. Jeste, naravno. Kakav je vaš utisak o Periklu kao vojskovođi? 150.000 ljudi je oduševljeno Periklom. Šta ste vi mogli da zaključite na početku? Kako je on predstavljen? Kako ste ga doživjeli kroz film? Pa negativno zbog toga što on cijelo vreme govori kako je Atina moćna, kako u sve u svemu pratim priču, on govori kako šta ljudi žele da čuju, kako ih on hvali. A čim je došao Sokrat sa... Šta mu kvari tu Sokrat? Pa Sokrat, on priča istinu, ovo kako zapravo stvari stoji, da neće tako sve da se odvije kako on kaže, i zbog toga ga ljudi ne vole. A u kojoj situaciji ste vi u stvari shvatili da je Perikl loše procenio i da je pogrešio time što nije govorio istinu? Šta vam je pravi trenutak u filmu gde je očigledno da to nije bilo dobro? Šta kad se dešava? Jedini dodir sa svetom uopšte, jedini je bio preko brodova. Tu su Sokrat sukobio u stvari sa tom taktikom vojnom, u stvari da to nije bilo dobro. Jer negde svašta vam može doći preko brodova, kao što se ispostavilo, nije to potpuna sigurnost. I na kraju imamo tu situaciju, kao što si ti primetio, da dolazi kuga i jeste videli koliko je u stvari taj moment dolaska kuge košta u stvari Atinu. On je bukvalno ništa. Mislim, ne znam koliko možete sad da zamislite da jedna bolest može takve enormne razmere da napravi negdje loše. Jedna medicina tada, zato i tako. Pa, sigurno što je bilo tada u Evropu i tada je bila razvijena neka tada medicina. I da je velika većina Evropa bilo ništa. I zašto onda sad u svemu tome Sokrat nikako da bude prihvaćen, nikako da bude omiljen, nigde da se progura da bude politički moćan? Šta je govorio? Ono što se dopada ljudima da čuju ili ono što je realno? Tako, surovo je iskren bio i stalno je bio za leđima svim onim koji su gledali kroz, ajde da kažemo metaforično, kroz ružičaste naočale, je li tako? Tako je. Čak i u momentima kad samo boli, jeste videli, on ne menja svoju vojnu strategiju u tom trenutku. Znači, očigledno to nije bilo dobro, ali ti i dalje ne želiš da sagledaš istinu. On nije htio da prihvati taj poraz, on je rekao A koliko ste vratili pažnju koliko je on bio tu dugo? 30 godina. Znači, zamislite, 30 godina preuspešni, najbolji, šta god da odlučite je fantastično. Narod vas voli, svaka odluka vam je bila dobra, pa kako može da se pogreši jednom? A pogreši se tako da, kako ste videli na kraju filma, nikada se više Atina nije oporavila, u smislu da nikada više nije mogla da dosegne tu slavu, taj vrhunac, kakav je imala u dobrim delu vladavine, čak i njegov. A da se mi vratimo na Sokrata, onaj moment gde on kaže neistražen život nije vredan življenja. Ko će neko to da mi protumači? Kako ste to razumeli? Život mora biti ispunjen. Kako ispunjen? U kom smislu? Pa, istraživanje nepoznatog. A gde si ti video da Sokrat istražuje ovde? Kako on istražuje? Je li on naučnik? Šta radi on ovde? On više priča za mozga, više zna. Matematičar i
bavim se raznim naukama. A koji je njegov način, koja je njegova metoda istraživanja? Priča sa ljudima i ovim se problematično sa pojedincima. Priča sa ljudima, jer vi mnogo možete da saznate u stvari tako što On ćete... je više te da proučavao ljudima nego... Meni se čini kao da je više psiholog nego što je... Na neku ruku. Da. Pa dobro, sa tim proučavanjem i želje da se dođe do istine, da se sazna. A šta ne mislite da... samo da se ubacim, ne samo istine, nego on kaže vrlo je bitno da kritikujemo, ali i da samo kritikujemo. Tako. Samo kritikuje, vrlo jedna... A šta bi se desilo da je Perikles išao među ljude, da je on primenio Sokratovu tehniku, pa da je on tako otvoreno razgovarao, kritikovao i samo kritikovao, da li bi možda našao neko bolje rešenje? Da li je možda trebao tako nešto da uradi? Nikad nećemo znati. Pa evo da možda Da, i zamislite. onda postoji neke verovatnoće da bi se neki od njegovih generala tamo pojavi, da bi on rekao da su otiljani jaki i sve to, na primjer. A kakva je situacija sa osudom? Jeste obratili pažnju kako se odvija suđenje? Jel imamo mi tu pravilno suđenje? Kako ste to razumeli? Jel on dobija advokata? Jel on ima sudije? Jel on ima... To je jednostavno suđenje gde se već zna i... Baš to. Ali kako se zavrlo su rekli kao sudije su nasumično odabrane i svi oni koji su osudili generale. Jel ima tu neke veze? Jeste ukapirali da je to već čak i u to vreme negde i tekako namešten sistem na neki način? A šta su tražili? Šta je bilo? Da li je bilo ikakve mogućnosti da bude oslobođen? Mora da sebe pusti svoj ego. Tako je, da se izvini i da prizna da nije govorio istinu, pa je li pristao na to Sokrat? Što je rekao? Pa ima svoje principe. Pa rekao je da želi da ga doživotno hrani. Dobro, doživotno hrani, ali i da vredi za istinu život položiti. To je jako bitno. To nas oslobađa straha, kada smo svjesni da smo u velikoj opasnosti zato što govorimo istinu, a ipak je kažemo, znači da itekako On je bio spreman na to. imamo stav, a on je bio spreman na to. Marija, šta bi ti da kažeš na to? Kako si ti doživjela, videla Sokrata, jesi razumela sada posle filma konkretno njegov put, njegovu misao? Dobro, u suštini ja sam razumela i prvi film. Ali dobro, sa filmom ti je potrebna bila istorijska podrška. Zašto možda nije bio omiljen? Ovde ste, nadam se, iz filma trebali da taj deo popunite podacima. Zašto baš Sokrat u tom momentu kad se pojavljuje, a tako je bio druželjubiv, tako je volao da popije, da pojede, da ode kod prijatelja, da vide na trgu, da šeta, da priča, a ovamo ga neko ne voli. Pa upravo ste ovde vidjeli šta je suština cele političke pozadine, zašto on nikako nije mogo da bude prihvaćen baš od tih od koji su bili u tom momentu najvažniji. On je bio jedini koji nije sve poslušao sve što Perikle kaže, nego je vodio se svojim razumom i onim što je video oko sebe, a ne Pa samo... da li je realno osuditi generale koji jedini dobijaju bitku, čak i tu poslednju, a kamoli u nekim prethodnim, zbog neke neproverene informacije, čak možda i ne toliko... Da li su skloni sve ljudi koji su politički načini? Apsolutno se tu radi samo o tome. Znači, ti generali negde da ih ostavimo među ljude, šta bi oni preuzeli? Vlast. Jer ima ovde ironije kroz Sokratov način života, ponašanje? Ima. Upravo, šta kažu? Da umrem, a vi da živite. Vidjet ćemo ko će. Je odlično. Jedan potpuno primer za ironiju u trenutku, osim one čuvene, ja znam ništa ne znam, upravo taj stav, ja ću da umrem, vi ćete da živite, ko će bolje da prođe, vidjet ćemo. Tako da, kroz taj stav vidite njegov način tumačenja i razgovora sa sagovornikom, tako što se koristi ironija. Kažem vam, ne dajte da prođe dan, a da ne raspravljate o onom o čemu pričam. Nije vredno živeti bez ovakvog ispitivanja.